I oni koji žele da budu uz lokalne vesti, žive u okolini Valjeva, sada su na RTS-u. Imamo priču o njima. Reč je o televiziji Valjevo Plus. Naš Radovan Lazarević je u Valjevu. Radovane, što to čini interesantnim jutarnji program lokalne televizije? Bojana, pre svega to što je jutarnji program lokalne televizije Valjevo Plus posvećen životnim temama. Nema politike, gosti pričaju o gradskim aktuelnostima, o lepim i zanimljivim dešavanjima. Sve to se dopada Valjevcima, a vole i da vide i čuju šta to ima novo u njihovom kraju. Televizija Valjevo Plus im pruža tu mogućnost u svom jutarnjem programu. Spremi se. Deš. Dobro jutro, gledajte jutarnji program televizije Valjevo Plus. Ja sam Branka Jević. I ovog ponedeljka... Prve gradske vesti Valjevci uglavnom gledaju na televiziji VA+. U gradu jedina je televizija koja ima jutarnji program. Smenjuju se sagovornici, reporteri se javljaju uživo s lica mesta, a beleže i zanimljive reportaže sa terena. Televizija ima najsavremeniju opremu. Polovinom aprila 2014. godine televizija Valjevo Plus je počela sa emitovanjem jutarnjeg programa. Ja sam predložila da počnemo sa tim zbog toga što sam smatrala da će to biti ono što će televiziju Valjevo Plus kao lokalnu televiziju razlikovati od ostalih, ne samo u Valjevu, nego u Kolubarskom okrugu, a nisam znala kakva je situacija sa ostalim lokalnim televizijama u Srbiji. I ispostavilo se da sam bila u pravu, iako su kolege u početku bile skeptične, smatrajući da nas je premalo da emitujemo i jutarnji program i dnevnu informativu koju takođe imamo. U manjim gradovima kao što je Valjevo nije lako svakog jutra imati interesantne teme. Ovde se trude da budu aktuelni i zadrže pažnju sugrađana. Imaju poverenje sagovornika koji im pomažu da traju godinama i budu sve gledaniji. Naročito u vanrednim okolnostima kakve su poslednjih meseci. Godišnje kroz jutarnji program, kroz živi jutarnji program, prođe minimum 320 gostiju. Puta 5 godina koliko već trajemo, to je preko 1500 ljudi. Naravno, uvek se razgovara o onim stvarima koje su aktuelne, biraju se gosti i vremenom smo i stekli tako dobar rejting da nas retko ko odbije ili jedino ako je fizički ili neki drugi način sprečena da ne dođe u jutarnji program. Pravimo pravi gradski program, ali u svakom slučaju ne odustajemo i od zanimljivih i kvalitetnih informacija koje nam stižu iz ostalih 5 opština Kolubarskog upravnog okruga. Ne samo jutarnji, već celodnevni televizijski program pripremaju 4 novinara i 2 radnika u produkciji. Neki od njih dobro su ispekli zanat, radeći kao honorarni saradnici u nekadašnjem lokalnom programu RTS-a. Već 20 godina sam u ovom poslu. Najpre sam počeo kao asistent snimatelja u dopisništvu RTS-a u Valjevu, nakon čega sam radio na poslovima snimatelja. Posle toga se otvorila lokalna televizija Valjevo, gde sam prešao i zbog totalno drugačije koncepcije rada i sve, ovde radimo bukvalno i realizaciju i montažu i bavimo se poslovima snimanja. Pored toga, bavimo se i održavanjem sajta. Televizija VA+, najmlađa je u gradu na Kolubari. Po jutarnjem programu prepoznatljiv je medij u gradu. Mnogim Valjevcima jutra počinju uz ovu televiziju zbog gradskih vesti, ali se nastavljaju uz program RTS-a, da bi se, na primer, iz Valjeva ovog jutra videla ova priča. Lepo i zanimljivo. Bojana, pored televizije VA+, u Valjevu rade još 2 televizije, Marš i VTV, i sve su dobro gledane. Hvala, Radovane, na ovom izveštaju.